Dobro jutro, dobar dan ili dobro večer. Sve to dolazi u obzir. Dobro jutro za one koji su se malo pre probudili pa prate naš program. Dobar dan za one koji rane. Mada treba će nam otprilike jednu nedelju danas se priviknemo. Meni to je bilo super prošle nedelje. Probudim se ono, razdanilo se, pet, pola, šest, razdanjuje se. Jutro, sad zvoni mrak. Dok sam pošao, i dalje mrak. I tek negde u putu počinje da sviće. Da, jednu nedelju dana, ali kažu da je najlepši deo godine onaj deo godine gde dan raste. Dakle, od 22. marta pa sve do juna meseca. Ova tri meseca su najlepše meseci u godini. Ono, priroda buja, cveta, dan raste. Ova nedelja pred nama je idealna, to može da kažemo. Do petka temperatura za stepen 2 raste, prave proleće temperature. Danas možda i bude oblak, ali bit će i sunca od sutra pa do petka sunčano. U petak popodne možda kiša, ali bit će 21 stepen. Subota nedelje takođe visoke temperature, ali sa nekom kišicom koji uvek dobro dođe. Imamo nedelju dana da završimo poslove, eventualno neke koje smo započeli. Pa i u stanu, što da ne, i u stanu vreme da napravimo neki razmeštaj, postavimo neke sakcije, učinimo da balkoni budu cvetni, razmišljajte o tome, nije loše. E, imao sam nešto sreću u životu da obiđem neke evropske gradove, nekada u neka druga, ove vremena kada se više putovalo i donosile priče iz inostranstva, vidim kako to izgleda lepo. E sad, ajmo i mi na naših 7, 8 do 10 kvadrata balkona možemo stavimo neke viseće, lepe saksije, neko cveće, doplemenimo taj prostor, istovremeno da stavimo duboke podmetače zbog komšije, razume se. Dakle, nije loše i o tome. Podržat ćemo tu priču i svake godine slikamo te lepe i objavljujemo fotografije lepo uređenih balkona. Ajmo, recimo, i ove godine tako nešto. Pitaću ja mog gosta, mada nema stambenih zgrada toliko na teritoriji njegove opštine, ali možemo da vratimo i oživimo onu akciju najbolje dvorište, najbolji balkon, nešto tako. Jel da, Miki Milutinoviću? Moj gost Miki Milutinović, predsednik opštine Crveni krst, dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. E sad, odmah moram ovo da vas pitam. Nije loša ideja da ponovo vratimo na neki način taj takmičarski kreativni duh. To je Medijana radila, ne znam da li će da radi ove godine, najlepše dvorište, najlepši balkon. Hajmo da isprovociramo i predsednike Skupštine stanara, da i oni organizuju akciju, da svako oplemeni neku terasu sa nekim cvećem. Jeste, mi imamo takvu akciju i svake godine imamo tu akciju. To je najlepši vrt. Do sada, Boga mi, jedno, dve, tri godine unazad, to je bio vrt u Medoševcu. Zaboravio sam kako se zvaše. Park prijateljstva u Medoševcu. Ja sam, Viki, pre mesec dana, nema mesec dana, pre 20-ak dana bio kod Baneta Stojljković u Medoševcu. Nisam bio 15 godina. 10 godina nisu kamere slikale njegov park. I dalje odličan i rasadnik. I puno je srećen i zadovoljan zbog mnogih odluka koje je opština Crveni krst donela. Tako je. I tako da još uvek on nosi tu prvu nagradu. Ja se nadam da će i neko drugi tako nešto isto da napravi. Ali, kažem, svake godine tradicionalno mi biramo najljepše dvorište. E pa dobro, da nastavimo to i u buduće. E sad, ono što je tema što zaista želimo da razgovaramo u nastavku i da animiramo ljude je vakcinacija, pre svega u našim niškim selima, najveći broj sela i najnaprednijih i sela u kojima ima života su na teritoriji opštine Crveni krst. Pa prošle nedelje mi se javio jedan gospodin Miki iz vrtišta i kaže kada će ekipa da vakciniš u vrtištu. Ja zovem Jerkana, profesora, i on kaže bili smo u vrtištu, ali u vrtištu samo 4 čoveka primilo vakcinu, za razliku od Lalinca gde su čak vakcine nestali i 50 ljudi primilo. I on se je rekao nije loše da se ponovo ode, on kaže otići ćemo i nekako smo došli do zaključka da moramo da angažujemo seoske kmetove, odnosno predsednike, da oni malo prošire tu vest kroz selo. Kako ide vakcinacija kod nas? Vakcinacija što se tiče naše teritorije, gradske opštine Crveni krst, mogu da kažem da odlično ide. Zahvaljujući menadžmentu Doma zdravlja našem, zahvaljujući profesoru Jerkanu i profesorici Danijeli, i ekipe su stvarno, uvek su ovih zadnjih, pa boga mi, 15-20 dana, ne postoji naše selo gde ekipe Doma zdravlja nisu vršili vakcinaciju. Vakcinaciju su u početku vršili u onim selima gde smo imali ambulante. E sada, posle toga,
ekipe su išle maltene na pragu naših sugrađana. Naši sugrađani su prezadovoljni ovom akcijom. Akciju smo nazvali Vakcina je život. Tako da sve pohvale Domu zdravlja, a ovu našu akciju, u stvari akciju vakcinacije, je pokrenula naša Kancelarija za mlade. Ovo što ste vi malo pre rekli, oni su kontaktirali naše predsjednike Saveta građana, tako da malo šire da se upoznaju i naši sugrađani. U početku možda nije bilo to. To je bilo na početku, ja mislim, prvi, drugi dan, prva, druga akcija, ali mi smo se dogovorili da ponovo organizujemo i da prođemo neka sela i trudimo se da, ja verujem da i ostali koji radi jutarnji program u Nišu, Niška televizija, Kopernikus i Belami ponavljaju termine vakcinacije u selima, jer je to u interesu, jel da ljudi znaju, tako da obaveštavamo građane. Jeste, sada ide baš odlično. Kažem, imamo 23 sela, naša sela su brdovita, tako da je stvarno sve pohvale ovim ekipama iz Doma zdravlja. Ne postoji, kažem, porodica koja nije želela ili naš sugrađan koji je želeo da se vakciniše, a da nije dobio vakcinu. Idemo dalje. Otprilike smo čak, ja mislim, jedno ili dva sela su ostale još da se završe. Sve ostalo je završeno. Ošte kažete, ja to kažem, opština Crveni Krst, i leva i desna strana. Dakle, i Vrtište, i Supovac, i Popovac, i Medoševac. Sva sela. I sad i desna strana, i Čamurlije, i Miljkovac, i Toponica. Tako je. Tako je. Sve smo to zajedno sa Domom zdravlja završili. Kakvo je interesovanje mladih? Kaže Jerkan, u gradu katastrofa. Studenti već to znamo. Na selu, da li su mladi sredovečni se vakcinisali? Pa mladi su bili jedno 10%, većinom je iznad 65 godina. Starosti ta populacija je bila, koja je bila zainteresovana za vakcine. Mladi još uvek čekaju. Ali mislim da sve više i više biće vakcinacije. Da, jednostavno, evo, ne znam da li ste čuli vesti, sada intenzivno se razgovara na relaciji naše ministarstvo turizma, saobraćaja sa Grčkim i imamo izglede da će najverovatnije biti doneta pozitivna odluka da se putuje za Grčku, ali sa dokazom o vakcinaciji. Od 15. maja najverovatnije idemo u Grčku, ali morat ćemo da imamo taj pasoš vakcinacije. Jeste. Tako da može to da bude motiv, Miki. I tekako, evo, ja sam to čuo da od 15. maja čak postoji mogućnost da Grčka dozvoli i našim građanima da idu. Ali jeste da je to motiv, ali prvenstveno motiv je, kao što smo malo pre rekli, da je vakcina život. Jer kad prijatelji, drugovi, porodica, kad izgubi nekog najmilijeg ili onog koga zna, tek tada onda shvati šta znači ta korona i ti virus. O Bože, koliko samo tužnih priča iz Niša. Koliko je ljudi platilo ceh toj koroni. A živjeli bi, živjeli bi. Neki čak, mnogi čak i bez hroničnih bolesti. Jednostavno našli su se u tom vrtlogu zla i nestali. Zaista, kada krenemo, a tako s prijateljima često razgovaramo i Narodna biblioteka Stevan Stremac je organizovala izložbu i priču svojevrsno tim ljudima koji više nema. Zaista, to je strašno. Koliko je samo tih ljudi. E, ali još jedna stvar za vakcinu. U stvari imamo nekoga na vezi. To sam da vas pitam. Moramo bez obzira na vakcinaciju i dalje da se pridržavamo nekih pravila. Evo, ja znam da je Miki preležao koronu. Je primio vakcinu, Miki Milutinović? Jesam, oba dve vakcine. Vakcinisam sam i preležao sam koronu. E, to je to. Primi Žika, prošlo i od druge doze i više od 40 dana takođe, ali vodimo računa na 2 metra. Nažalost, nema pozdravljanja. Ali... Pridržavamo se mera. Mora neki način i bez obzira na sve da vodimo. Neko je sa nama pa da ne čeka dugo. Dobro jutro, izvolite. Dobro jutro. Slušamo vas, predstavite se. Pozdrav za sve vas, Nataša ovde. Imam jedno pitanje za predsjednika našeg. Samo izvolite. Koji je razlog da vrlo, vrlo retko obilazi selo Donji Komren i zašto nemamo dozvolu da se 150 metara asfaltira i završi od ideje preko mostića do oštre krivine koja je bez trotoara i vrlo, vrlo rizična za decu koja idu u školu u Bjegović?
Hvala. Hvala. Donji Komren je grad, to je nekad bilo selo, sada je prigradsko naselje. Od ideje naniže do Mostića, do ulice Mladosti, koliko sam ja razumio taj deo? Taj deo smo i dali kao prioritet u rešavanju naše komunalne infrastrukture. Sami znate da građevinska sezona tek počinje, malo smo imali i ovo nevreme, a i malo će više zavisiti i od para u budžetu grada, jer bez pomoći grada mi ne možemo sami kao gradska opština Crveni krst to da uradimo. Dali smo sve naše prioritete, kažem i ovaj deo je u prioritetu. Vidjet ćemo kako stojimo sa budžetom u grada i kako je raspoloženje rešavanja tih prioriteta. Mada nama kao gradskoj opštini Crveni krst jeste prvi prioritet je komunalna infrastruktura, ali mogu da vam kažem da od 23 sela, 19 sela nemaju kanalizaciju. I kanalizacija i voda su nam i tekako među prvim, pa onda saobraćajnice. Problemi vodosnadevanja i dalje aktuelni, tako, ali koliko mi se čini, u prošloj godini smo napravili jedan značajan pomak na bolje. Jeste, krenuli smo prošle godine, bilo boljitka, nismo sve završili, tako da nam je u ovoj godini ostao završetak naselja Šljaka, gde ćemo kompletno završiti što se tiče vode. Tu imamo i dve ulice kanalizaciju da završimo. Imamo što se tiče vode da završimo i naše naselje Hum. Kad završimo sa vodom, već se radi projektna dokumentacija da se završi i kanalizacija u Humu. Završit ćemo i ova naša tri sela što se napajaju sa izvorišta Vrelo. Tu trebamo do kraja da završimo sa vodomerima. Onda smo završili Sečanicu, ostalo nam je Rujnik, Paljina. Dali smo to, kažem, kao prioriteti. Malte ne svake nedelje ili svake neka bude i druge, svake dve nedelje imamo sastanke sa resornim većnicima grada, gde takođe gledamo oko tih prioriteta šta je sve potrebno i naravno, bez projektne dokumentacije ne može se ništa uraditi. Idemo, sad počinje ta sezona. Nadam se da ćemo te naše prioritete i rešiti do kraja godine. Kakva je situacija u opštinskom budžetu? Koliko para ima? I da li će biti za socijalne prinadležnosti? To je nešto na čemu ste u prošloj godini jako insistirali. To je da se sirotinji urgentno pomaže, da se nabavi ogrevno drvo, da se reši problem, tableti za školu za osnovce. Dakle, socijalni program je bio onako prioritet. Da li u ovoj 2020. godini, u prvoj godini u planu da isto bude kao prošle? Jeste, prioritet. Prošla godina je bila godina vanrednog stanja, godina ove pandemije i, Boga mi, mogu komotno da kažem da smo 100% ostvarili ono što smo zaplanirali u budžetu za socijalnu politiku. Naši sugrađani, ja mislim da su zadovoljni. Počeli smo sa onim davanjem koje dajemo uvek, to su jednokratne pomoći. Davali smo finansijske pomoći i samohranim roditeljima. Davali smo finansijske pomoći i majkama sa troje i više dece. Tako da smo dali oko 4 miliona i 600.000 dinara. Ove godine smo podigli za 1 milion više da podelimo, jer je nastavljena ova pandemija. I socijalnu politiku gledamo. Našem jeste siromaštvo prisutno. Imamo 3000 Roma. I sad mi recite, Miki, o tome ćemo posebno da govorimo, da li je rešen problem struje preko puta Tempa, 30 kuća, 12 ili 30, ne mogu se, mislim, jedan deo je rešen. Je rešeno to? Jedan deo, da, rešen. Čak je i naša gradska opština finansijski nešto malo pomogla, a drugi deo nije rešen jer tu postoje neka dugovanja i čak je u pitanju i ti priključci, ali sigurno sam da će se to rešiti, jer čak i ministarstvo je uključeno gore iz Beograda i rešit će se i to. Posebno mi je drag projekat oko zapošljavanja Roma. Kažete, 3000 Roma na teritoriji koji su u socijalnom statusu. Zapošljavanje tih ljudi jeste prioritet nekako. Jeste. Mi evo sada završavamo jedan projekat. Projekat je 70.000 eura sa Evropskom unijom. Osnovali smo i zadrugu za zapošljavanje Roma.
to kreće. Dobili smo jedan mali traktor, dobili smo kosačice, dobili smo one trimere, dobili smo i od informacione tehnologije, tehnike, kompjutere, računare, ove štampače, tako da naša populacija romska isključivo će se će voditi tu zadrugu. Mi u budžetu smo izdvojili 200.000 dinara kako bi pomogli tu zadrugu, ali će oni imati priliku i da kada koriste i drugim, u stvari i trećim licima, da naplaćuju svoje usluge. Imaju ambiciozne planove. Ja sam razgovarao i sa Igorom i sa Svetom. Ambiciozne planove i ta zadruga bi trebalo da bude angažovana na čišćenju i održavanju stambenih zgrada, uređenju dvorišta, najširi dijapazon poslova, ali ponovo ovo nesrećno COVID vreme jeste jedna prepreka koja je za mnoge poslove nepremostiva. Jednostavno, kad bi nestao ovaj COVID, sve bi išlo mnogo lakše. Tako je. Mnogo je veliko. Koliko je vam u opštini zapravo? Jeste, vidno vas usporila. U prošle godine da ne govorimo, ali u ovoj. Malo po malo pa novi talas. Sve aktivnosti su sužene, tako da nas je ova pandemija baš pogodila. Čak smo i budžet smanjili zbog ove pandemije. Ali ja se nadam da će, pričali smo malo pre o vakcinaciji, da će leto doneti boljitka. Jedino to, ispostavilo se da mnoge stvari su pale u vodu po pitanju procena ponašanja koronavirusa. Jedino je na kraju ostalo da vakcinacija učini svoje, jer evo i od jutros čitam vesti i svakog dana neke nove vesti iz Izraela, koliko je situacija iz dana u dan povoljnija, ali oni završavaju vakcinaciju. U Velikoj Britaniji 60% stanovništva primilo vakcinu, mnogo veći boljitak, a evo Francuska, Pariz, Nemačka u problemima, gde sporo ide. Mi imamo barem mogućnost, dok Evropa kuka za vakcinama i za isporukama vakcine, mi imamo višak. I lepo je ovo što su s Makedoncima napravili sa ljudima iz Bosne i Hercegovine. Šta vi mislite, Miki, ovo što su dozvolili privrednici da se vakcinišu? Država je nama omogućila, samo mi treba da budemo disciplinovani i da ispoštujemo te sve mere i da se vakcinišemo. Ja mislim da je tu kraj ove pandemije. Ali, hteo sam vas pitati nešto drugo. Šta mislite o ovom potezu što smo omogućili žiteljima Makedonije, privrednicima? Njih je oko 3000 primilo vakcinu u Nišu juče i prekjuče o tom potezu. Tema je broj 1. Komentariše se za i protiv. I to što je takođe bilo i u Beogradu za žitelje Republike Srpske Federacije. Šta vi mislite o tim potezima? Ja mislim da je to stvarno pohvalno. Pohvalno je i sa naše strane, ali mislim da nas oni tekako da su prezadovoljni. Baš sam pratio preko medija, prezadovoljni su ljudi, putovali su toliko dugo, čak sam čuo da su do kasno noćas da je vršena vakcinacija, da svi maltene su dobili vakcine. Ako možeš da učiniš dobro, učini dobro. E, ja tako to gledam stvari. I meni je milo što smo tim ljudima pomogli. Imamo višak, taj višak iskorišćen tako što smo nekim ljudima pomogli. A Bog se raduje. Eto tako. Dobro jutro vam želim. Izvolite. Dobro jutro. Slušamo vas. Zovem iz Popovca u vezi vakcinacije. Kad će da dolaze kod nas u Popovcu da vakcinišu? Kad bi ponovo trebalo da dođu? Ajde da čujemo. Hvala vam. Ja sam izveštavao i najavljivao za pre desetak dana je bila vakcinacija, ali trebalo bi još jedno. Miki, ne bi bilo loše još jedno. Tako je, u Popovcu je bila vakcinacija, ali Popovac, Medoševac i ova malo veća mesta, sigurno dogovorili smo se sa profesorom Jerkanom da se ponovo izvrši i da pokušamo malo više da obavestimo naše sugrađane, jer imali smo žalbe da nisu bili obavešteni. Nisu bili obavešteni. To je isto i za Vrtište. Ja sam javio 4 i nisu hteli, ni da nismo hteli, nismo obavešteni. Evo ovako, dragi prijatelji, ja ću barem 2-3 dana da ponavljam, a to nam je i pretpostavljam i mojim kolegama osnovni zadatak u Nišu, ne da se bavimo globalnom politikom, mada, evo, javit ćemo da je oslobođen brod Ever Given, koji je bio blokiran u Suetskom kanalu, to je vest koja sada kruži planetom trenutno. Dakle, i takve vesti ćemo da javljamo, jer je ono kao, ne znam koliko, 400 miliona dolara u sat vremena gubitak bio.
Ja mislim za sat vremena 400 miliona. Toliko veliki, koliko je značajan bio taj kanal. Dakle, i te vesti ćemo da javljamo, ali pre svega nam je zadatak te. O Popovcu ćete dva dana da budete redovno informisani kada je vakcinacija, u koje vreme. Tako je. Miki, vi nas redovno obaveštavate. Tu nemamo prirodu. Stižu mailovi, služba dobro radi i to je to. Ajmo još jedno uključenje, pa želo bi se osvrnemo na Sretenje. Jedan divan događaj u Vrtištu da prokomentarišemo ako ste voljni. Da. E, dobro. Izvolite, pitanje. Dobro jutro vam želim. Dobro jutro. Nije o Sretenju, sad ste pričali o vakcini. Kako nije sramota? Kukate na žurke, kukate na kafiće, kukate na ugostiteljstvo. Šta je onolika gužva onda? Na Lidl kukate. A ova gužva u interes države, nije u interes nas. Da li će oni nas da zaraze? To niko ništa ne priča. Onda igra košarku Srbija, Makedonija. Pa to je velika sramota, bre. Zar oni će da nam daju antitela? A šta ste htjeli da nam kažete? Samo mi to reci. To sam htjela da kažem. Kukate na Lidl, kukate na sve, ako ne kukamo na gužvu. Koja, pa ima ih pola zaraženi tu. A na koju gužu mislite, izvinite? U Čair. A to, da. Vakcinacija. E pa, draga moja gospođo, u svo poštovanje vi nas izgleda ne gledate redovno. Naprotiv, jedini Žika Proma je stao u taj red u Lidl da vidi kakva je situacija. Stao i išao sa tim ljudima i imao potpuno drugačije mišljenje. Dakle, taj Žika je prošao kroz taj i video da imaju ostojanje i bio svedok kada su dolazile i policajci, i inspekcije i konstatovali da je sve okej. Taj Žika i tekako, stvari što nas ne gledate redovno, i tekako razumevanje za mlade ljude. I baš je jutros pričao o toj potrebi mladih ljudi da se druži i potrebi da se sastaje i sve to potpuno drugačije od ono kada smo govorili da su vezani previše za mobilne telefone i neke mreže. Dakle, nije baš tako kao što pričate, u stvari ništa nije tako kao što pričate. Sve to kod nas nije bilo kukanja za te stvari. A što se tiče gužvi koje su stvarane u Čairu, koje su Makedonci stvarali, možemo prokomentarišemo svakako i tamo je mogo se napravi red neka. Ja nisam video. Ne mogu da govorim, jer ja komentarišem samo stvari koje vidim svojim očima ili me ubedi snimak. Mene snimak nije ubedio, ali evo da prokomentarišem. Ne znam, vi ste možda videli. Jeste videli vi te gužvu u Čairu svojim očima i kako to stoje? Mogu da vam kažem da je organizacija što se tiče vakcinisanja bila na vrhuncu. A da je bilo gužve, jeste. Bilo je gužve zato što su puno Makedonaca nagrnilo i oni koji su preko e-uprave bili pozvani, a došle su i porodice koje nisu imale poziv, ali naša je ipak država tu dozvolila čak i tim ljudima da se vakcinišu koji nisu imali pozive. E sad, lepo ste vi malo pre rekli, imamo ljude koji su protiv toga, a imamo i one koji kažu da ipak ne treba gledati samo u svom dvorištu, nego treba malo pomoći i našim susjedima, što je ovoga puta, ja mislim, država prevashodno to htela, jer naš predsjednik kaže ne samo mi da budemo zdravi, moraju oko nas ljudi da budu zdravi. Da. Da, i strašno smo skloni da dajemo ocene na pamet. Da dajemo. Ja dok sam bio u redu za Lidl, to je jedno strašno iskustvo. Čitao sam komentare da smo idioti, da smo kreteni, da smo debili, da najružnijim mogućim rečima su ti ljudi, a ljudi su se kretali lagano, to je išlo brzo, jer je bio dan za akcije četvrtak i ljudi namenski išli, nisu išli u kupovinu. I ja sam izbrojao 85 ljudi je bilo ispred mene, za 15 do 20 minuta sam stigao do kraja, dve kontrole su bile, ljudi konstatovali da je u redu, čak policajac kaže, ali tu nema dva meta više. Pa kaj je muž i žena iz obezbeđenja, ne mogu njih da razdvajam. Kaže, ali ima tu dva meta, ajmo unutra, kada pogledaš unutra, slalo možda voziš. Nema 30 ljudi. Znači, vodilo se računa. I vas da znamo da komentarišemo, dižemo neku galamu, neku buku bespotrebno i da učestvujemo u nekim raspravama bez dovoljno argumenta. Ali dobro, to je nas. E sad pričamo o Sretenju u Vrtištu. To je lepa slika i zaista želim da neka priča bude i non-covid priča. Iz opštine Crveni krst. Mi tradicionalno, ovo je šesta godina kako obeležavamo taj dan, to je Sretenje. Zima i proleće i tada izaberemo jednu osnovnu školu, družimo se sa školarcima, oni nam prirede jednu priredbu, mi odnesemo malo slatkiše, onda zasadimo jednu jabuku, jedno drvo
kao simbol, simbol sunca koje dolazi, to je ovaj novi život. I prva beba koja se rodi u, ovaj, sada u proleću, naša gradska opština Crveni krst poklanja jedan zlatnik cara Konstantina i 10.000 voucher, 10.000 dinara za bebi opremu. Pa to je fantastično, gledamo kadrove. Da li će biti ovakvih manifestacija? Život mora da ide dalje. Da. Ja ne znam, danas očekujem i otvaranje tih bašti, da privrednici, ugostitelji nešto rade, da privređuju, zarađuju. A naravno, moramo da povučemo i onu sopstvenu odgovornost, da i mi malo vodimo računa o tom ponašanju. Nešto se reče gospođa, samo da kukamo. Nema od kukanja ništa, vodiš računa, ali mora neki život. Šta vi mislite? Jeste. Treba li malo da se to omogući? Bitno je da se pridržavamo ovih mera koje je nama vlada zacrtala. Sve ovo ostalo mora da ide svojim tokom, život ide dalje. Dobro, da li će biti sličnih manifestacija? Ovakvih? Trebalo bi. Manifestacija će biti sigurno, jer kako, ako narod nema svoju prošlost, takav narod neće ni imati budućnost i zato mi gajemo te stare manifestacije, naš jezik da opstane. I gradska opština Crveni krst, Boga mi, dosta sredstava je izdvojilo baš za te kulturne manifestacije na našoj teritoriji. Valja to negovati. Dobro jutro vam želim, izvolite. Dobro jutro. Gospodine Žiko, puno pozdrava, mi se znamo, Bratislav Bačko, bubnjar iz Huma. Pozdrav tebi, gospodinu predsjedniku. Jedno pitanje za gospodina našeg predsjednika. Da li ima informaciju pravu da mi kaže kad će konačno kanalizacija za naše selo Hum? Evo ovako, kada će konačno kanalizacija, pita Bačko iz Huma. Evo ovako, sada završavamo vodu, kao sami što znate, onaj veliki projekat Hum-Brenica koji je koštao grad 54 miliona dinara, to završavamo. Saobraćajnice nećemo vraćati u prvobitno stanje zato što kanalizacija nije rešena u Humu, ali zato je gradonačelnica dala prioritetni zadatak broj 1 da se uradi planska dokumentacija kako bi se i kanalizacija završila. Tako da imamo Hum kompletno, vodu smo uveli, kanalizaciju ćemo rešiti i da se saobraćajnice vrate u prvobitno stanje. Nadam se, kako su nam rekli, da će do kraja godine i to biti završeno. Drago mi je bilo da ste ovog jutra bili, gospodin Milutinović, moj gost. Vreme nekako za reklame i tu smo već skoro pola sata. Ono, uvek proleti vreme brzo, dobro je da je tako. U buduće obaveštavamo se o svim terminima vakcinacije, redovno i o manifestacijama. I tu smo da informišemo narod. Ako ima nešto novo, ponovo se vidimo. Ono za mjesec i po dva mjeseca otprilike. To je taj tajming. Hvala vam još jednom. Hvala na pozornosti.